braćo i sestre, Novak Đoković. Zato što ste uspeli ste da mi učinite ovaj dan najlepši dan u mom životu i ovo vam nikada neću zaboraviti. Ovaj pekar je posvećen vama, ovaj pekar je posvećen Srbiji. Da nije bilo mog tima. Tako da, molim vas, pozdravite još jednim velikim aplauzom moj tim. Velikim aplauzom. A sada želim isto da pozdravite ljude koji su ceo život bili sa mnom, ljude koje najviše volim na svetu, moju familiju. Molim vas, pozdravite sve njih. Svi su tu. I baka, i deka, i tata, i mama, i braća, i devojka, i svi. I tetka, i striko. Ovo je naš rođak iz Kine. Deča iz Pekinga. Ni hao, hao, hao. Če, če? Še, še, Nova. Thanks. You can speak to the old Chinese people. There is a lot of Chinese people in Serbia, so you can speak to them. I think this championship is not only belong to Serbia, also for China. As a sponsor. Gospodin je rekao da, pošto je on u našem timu, dugogodišnji prijatelj, jedan od sponzora iz Kine, rekao je da je ovo isto uspjeh Kine, tako da pozdravimo i Kinu, bratsku Kinu. Sada ću prepustiti reč gospodinu Visokom da ispituje tim. Dobro, ja jedino Novaka puštam da me zeza, zato što je najbolji na svetu. Nećemo, da. Da ne davimo mnogo. Hvala ti Novače za sve što si uradio, što si nas obradovao, što si nam dozvolio da delimo ovaj istorijski trenutak sa tobom. Sledi muzički program, džuskajte celo večer uz Novaka i njegove prijatelje, to jest svi ste vi Novakovi prijatelji. Vi ste najbolji na svetu.
Ovo samo Srbija može da priredi, ovo može samo srpski narod da priredi, jer mi imamo dušu! I sada smo na vrhu sveta. Pojedinačno je u ekipnoj konkurenciji. Sve ćemo da osvojimo. Sve! Volim vas. Dobri večer. Ajde Marijane na srpsko malo, ajde na srpsko, može da te ceo svet razume. Drag, pozdravujem dragi ljudi, srpski ljudi. Volim vas. To je den za Novaka, to je dan za srpski tenis i oslava tohto dana. Da? I za Slovačku, da. Svi smo bratja. Bratja. Molim vas, bratja svoji. Bravo, Marijane, ajmo za Marijana, za čoveka koji je najviše svog života posvetio. Trener, najbolji trener na svetu. Koga ćemo sledeće? Krinđu? Sledeće, Rođa, naš. Rođa, Krinđa. S povređenom danjem ložom. Čovek lepotan u našem timu. Dobro večer Beograde, dobro večer Srbijo. Hvala vam na ovome veličanstvenom dočeku. Ovo svet nije zapamtio. Hvala vam za sve sate, za sve dane koje ste proveli uz Novaka i nas. Hvala vam puno. Gepard. Ovaj čovjek je kondicioni trener, ovaj čovjek je zaslužan za brzinu, za dinamiku i za dobru frizuru. Gepard, tell us your first feelings very shortly to this people of Serbia. I would like to announce that I'm 100% convinced that Serbia has unbelievable talent. Here is the proof! Razumeli ste. E sad malo, sad evo da pitam ja braću svoju malo. Dođi Marko. Marko miljenik publike, dođi. Kakav osjećaj trenutno imaš? Ne slagam. Ovo stvarno ne može da se opiše rečima i hvala vam svima što ste došli. Znam da bolite mojeg brata. Nadam se da ćete jednog dana biti tu zbog mene, a i nadam se da ćemo sva trojica biti ovde zajedno da slavimo sve naše titule. Hvala vam puno. Hvala Marije! Đole! Digni pekam, Đole, digni! Da li taj pehar osjećaš dobro? Da li misliš da će biti tvoj jednog dana? E, sumnje. Đole je rekao da će osvojiti Wimbledon. Koliko? Koliko daješ ovim ljudima vremena? Dajte mi 9 godina i ispunit ću vam želju. Bravo, Đole! Mama! Dođi, mama! E sad, ova majka je izdržala 4 muškarca u kući. Sada će ona da kaže kako to iz njenog ugla izgleda. Ja sam najsrećnija majka na svetu. Izuzetno sam ponosna što imam ovakve sinove, ovakvu publiku i ovakve fanove. I hvala vam na ovom veličanstvenom dočeku o kome smo sanjali 20 godina. Hvala. Bravo, mama. A sada čovjek koji je verovao više od svih na svetu u mene. Više i od mene samog. Čovjek koji je faktički
nije prestao da veruje u moj talent, nije prestao da veruje da ću jednog dana osvojiti Wimbledon i biti broj jedan na svetu. Moj tata. Tata kaže tipa reči. Najbolja porodica na svetu i najbolji narod na svetu. Svi vas najviše volimo na svetu. Ljubimo. Bravo, tata. Kratko i jasno. Sada ide Striko Goran. Najbolji skijaš, da se tata ne ljudi. Goran je toliko truda uložio u našu zemlju, u naš turnir. I on je posvetio ceo svoj život isto ovom sportu, iako mnogo više voli skijanje od tenisa. Kaži i ti, direktore, nešto. Evo šta da kažem, najponosniji sam stric na svetu. Bilo je nekih stričeva drugih, ali ja sam sada prvi stric na svetu. Hvala puno. Bravo, direktore. Ti i Nadalov stric, sada je to borba velika. Sljedeći je Đedo, moj Đedo, Đeda Vlado. Gdje je Đedo? A Đedo ne može, on bole ga noge, ne može u stepenice. Evo. A gdje mi je drugi Đedo? Đedo, Deda Zdenko, dođi, Deda. Deda, ajde reci iz tvojeg ugla šta misliš o svom unuku. Šta bi mogao da mislim, nego nešto nije loše. Najbolje. Najslađe, najdraže. Deda mi uvijek pošalje najbolje poruke. Kaže, nisi bio na vrhuncu svom danas, bit će bolje sutra, bolje ti je da zaboraviš ovaj meč. Tako da, tako je, Đedo. Tetka. Dođi, tetka, Jela. Jelena. Hoćemo Jelenu. Tetka. Ja i tetka smo proveli mnogo vremena na Banjici. Ja sam dao Banjica, nego šta? Banjica je moj kraj. Tamo mi dan danas Đedo živi. Pa Ija, reci kakvi su to bili dani? Predivni. I tada i sada i najponosnija sam na svetu. Hvala, tetka. Druga tetka. Gdje mi je druga tetka, Sanda? Evo je. Tetka ima uspeha ne samo u tenisu, već i u odbojci. Njen izabranik srca je Zoran Terzić, selektor ženske reprezentacije odbojkaške. Moj dugogodišnji tečo. Kaži im, tetka, nešto. Hvala vam puno, ja sam zaista najponosnija tetka u Beogradu. I na svijetu, naravno. Ko je? Brat, dođi Buras Sale. Evo ga, Buras Sale iz Kragujevca. Kragujevac, ima neko iz Kragujevca? Čujem! Kragujevac. Kaži, Sale, kako je Kragujevac? U Kragujevcu te svi vole, pozdravljaju i najsretniji su zbog svega ovo što se desi. I mi te svi. Baka, dođi, bako. Izvinjavam se, ali moram ovo, posvetite, evo, nećemo još mnogo, samo da ostane još par ljudi. Bako. Baka pravi najbolji kupus na svetu. Kaži ti, jesi ponosna? Kaži, jesi ponosna? Si ponosna na ovo? Nisam. Što? Super sam. A, su? Bravo. E, i na kraju, devojka Jelena, dođi. Izabranica mog srca i ona će reći par reči isto, ako vam ne smeta. Hvala! Samo to, kaži, kako ti je bilo na Wimbledonu? Lakše je bilo vama ovdje možda. Jelena vas sve voli, ona se malo uzbudila, svima nama. Hvala vam najlepše, ovo je ceo tim bio. Wow! Doživotno bi ostao na ovoj bini, sad doživotno.